Na velikoj sceni Doma kulture u Čačku večeras će biti izvedena monodrama Nenapisana pisma Nadežde Petrović po tekstu Milkice Miletić. U ulozi poznate slikarke je beogradska glumica Vanja Milačić. Predstava počinje večeras u 20 časova. Monodrama Nenapisana pisma urađena je u produkciji Gradskog pozorišta Čačak uz podršku grada Čačka. Scenariju je poveren Mariji Lukić, a muziku je napisala Ana Krstajić. Zbog velikog interesovanja predstava će biti ponovo izvedena 29. oktobra, također u 20 časova. Autorka monodrame kaže da je poslu ozbiljno pristupila, da je pred njom bilo mnogo građe, kao i da je akcenat stavljen na lična previranja Nadežde Petrović kao umetnice i kao žene. Iz tolike građe prosto je čoveku nemoguće da reši koji segment Nadeždinog života će da osvetli i šta će biti predmet tog nekog teksta izvođenja na sceni. Dakle, svi mi ćemo ovog puta pokušati da osvetlimo nešto što, čime se do sada, čini mi se, niko nije bavio, a to su njena lična previranja, njene nedoumice i kao umetnika i kao žene. Dalje mi je jako interesantno bilo i svako ko, kažem, bude gledao, naći će sam sebe tu negde. Odnos prema umetniku, odnos prema ženama, ono što je Nadežda kao žena izborila za sve nas u trenutku kada je Srbija bila jedna nepismena mala državica sa 70% nepismenih i 96% nepismenih žena, kada su žene, dakle, bile potpuno potlačene, kada je bilo ismejano da one budu u skupštini, da imaju svoj glas i tako dalje. Dakle, koliko smo odmakli od tog trenutka, to ćete imati priliku takođe da vidite. Radujem se, naravno, imam tremu ogromnu, ali s obzirom da sam radila sa ženama koje pre svega imaju izuzetno poštovanje jedna prema drugoj, koje umeju da saslušaju jedna drugu, da poslušaju jedna drugu i tako dalje. Dakle, sa divnom ekipom mladih žena, ja sam presrećna. Glumica Vanja Milačić smatra da će ova predstava tek da se razvija jer se radi o sadržaju koji je nepresušan i inspirativan, o ženi koja je, kako je rekla, boginja ovih podneblja. Nada se da će opravdati to što joj je poveren lik tako važne istorijske ličnosti. Za rediteljku Natašu Radulović to je bila velika odgovornost, a ona je zahvalna što je imala mogućnost da se bavi ovako važnom ličnošću kao što je Nadežda Petrović. Kad sam počela se bavim mojim poslom i kada sam došla u situaciju da te tako neke velike, obožavane istorijske ličnosti polako dolaze u život moj i život mojih kolega, shvatila sam koliko je važno ko te osobe igra. I da je nekako gledano iz vizure ljudi koji su pozorišni ljubitelji, jako je važno da ta neka žena koja igra tu neku istorijsku ličnost prema kojoj oni imaju određeni odnos, da ta neka osoba bude kvalitetna i da bude dostojna toga da igra jednu takvu osobu. I meni je to iskustvo potvrdilo, ja sad ne mogu da kažem da sam, ne znam, na neki način posebna, ali mislim da vas neću razočarati kao publiku i mislim da ću opravdati apsolutno, kako da kažem, ovo sve što mi se dešava. I u tom smislu ova cela moja uzbuđenost i ovo sad što govorim, sve krajnje nepovezano i što ne spavam noćima, to jeste jedna vrsta jedne, kako da kažem, elementarne ljudske odgovornosti, ne samo prema ovom poslu, jer ja ovo ne doživljam kao posao, jer bi verovatno neki drugi kriterijumi vladali. Ovo je za mene putovanje i izbor na kom sam beskrajno zahvalna kao glumica što mi se u životu dogodio. I sve vam ovo govorim zbog značaja kog sam svesna. Ovaj grad je pun nje. Ovde se prosto osjeća prisustvo Nadežde Petrović, pogotovo u ovoj galeriji. Ovo ja doživljam kao njen hram i ta njena soba u koju sam ušla pa nisam umela da izađem. Ja prosto osjećam njeno prisustvo i smatram da, kako da kažem, vrlo je bilo delikatno raditi ovakav projekat, zato što ja mislim
da bez obzira što neki ljudi nisu fizički prisutni u ovoj realnosti, mislim da mi nemamo pravo da zadiremo u njihovu intimu i da menjamo njihovu zaostavštinu i da ih tumačimo na način na koji mi to hoćemo, nego na koji smo mi obavezni to da uradimo. Moram pre svega da kažem da osjećam veliku odgovornost kao mlada žena koja se bavi ovim poslom u Srbiji, s obzirom na to da mi je povereno da se bavim sudbinom jedne od naših najznačajnijih istorijskih ličnosti, ne samo u umetničkom svetu, već i prosto na nekom ljudskom nivou. Ipak govorimo o ženi koja je veoma mnogo zaslužna za ženska prava, za ono gde se mi danas u ovom trenutku nalazimo. Mislim, ja kao neko ko je rođen krajem 20. veka ne mogu ni da zamislim šta je to bilo pre nekih stotina godina kada je Nadežda morala svim silama da se bori da čak i u inostranstvu, koje je u tom trenutku bilo ipak korak ispred nas, nije mogla da studira na državnoj akademiji, već je morala privatno da se školuje u Minhenu. Mislim, meni je pre svega bilo važno da se dotaknem te ljudske strane ove velike umetnice i da ne govorimo samo o njenoj umetničkoj zaostavštini koja je de facto prisutna i svi smo za nju znali. Ono što je nekako skrajnuto jesu te njene lične zasluge čije plodove mi uviremo svakodnevno. Naprimer, eto ta sama mogućnost da sedi sada ovde 8 žena koje su bile autorke ove sjajne priče, zahvaljujući naravno Marku Čkonjeviću koji je uspio da prepozna tu žensku snagu ove priče i koji je imao istančan sluh za ono što je zapravo najveća nadeždina za ostavština, to jeste čak i to žensko pitanje koje je ipak pitanje neke ozbiljne revolucije u trenutku u kom je ona rođena. Znači, nije ona bila ispred svog vremena samo po umetnosti, već i po stavovima, po hrabrosti da se izbori za sebe i za svoju zemlju. Dakle, to je ono što je meni bilo izuzetno važno. A velika je odgovornost. Nadovezala bih se na ono što je Vanja rekla, ko će se baviti tim pitanjem. Osjećam se pre svega, osjećam veliku zahvalnost i privilegiju što sam imala mogućnost da se bavim detaljnije ovako važnom sudbinom i svakodnevno se trudim da na neki način doprinesem upravo ovom pitanju i borbi za ne samo za ženska prava, već za ljudska prava u ovoj zemlji koja i dalje traje, ne samo ovde nego u svetu, naravno, to je nešto što će kontinuirano da se nastavlja, ali mislim da je ona uradila veoma, veoma važnu stvar i iskoračila uprkos svim nedaćama i svim potencijalnim lošim stranama koje su posledicama koje su mogle da se dogode nakon toga što je uradila. Tako da smo mi iz jednog drugačijeg ugla malo pristupili ovoj priči i predstava je možda specifična po tome što je prilično intimna po pitanju Nadežde Petrović i ono što je možda drugačije od uobičajenog pristupa ovoj temi jeste da smo malo iskoračili od tradicionalnog pristupa upravo zbog toga što je Nadežda Petrović kao umetnica i kao žena bila prilično ispred svog vremena i mislim da je veoma važno bilo da se tako nešto oseti i danas.